Nekadašnja učesnica reality programa Sanja Grujić od kad se pojavila u javnosti svojim fizičkim izgledom izaziva komentare mnogih. Međutim, kako je i sama uvek isticala, najviše negativnih komentara dobijala je zbog urađenih usana, te je sada odlučila da i to koriguje. A sa nama je razgovarala samo nekoliko minuta pre operacije, te nas je zanimalo da li ima treme i straha. Evo, odlično sam. Uzbuđena sam, možda i previše, jedva čekam da vidim finalni rezultat. Sad više selo neće imati o čemu da priča, bit će mnogo manje negativnih komentara. Ja ću verovatno biti zadovoljnija, nekako opuštenija i nasmejanija, jer mi se ovako osmeh uopšte ne primeti. A nas je zanimalo da li su je zaista loši komentari doveli do toga da ona smanji svoje usne i da li je pala pod uticaj okoline. Nisam Dušane pala pod tuđe negativne komentare, mislim da je usne i kada sam radila da sam uradila nepromišljeno. To je jednostavno bilo, krenula sam na prvu godinu fakulteta, bilo mi malo dosadno na predavanju nekom iz informatike, ja gledam, reko šta ću, idem da uradim usta. Sednem u prvi bus ovaj gradski koji je bio, odem na Slaviju, uradim usne i eto, ta neka greška od pre par godina sada će me koštati, izgleda malo bola, koštala me toga da ljudi ne stiču pravi utisak o meni, nego jednostavno da na osnovu toga kada im to bude u fokusu, jer smo mi ovde malo primitivna sredina, normalnije mi je nekako da neko nema prednji zub nego da ima urađena usta. Onda sam upadala ljudima tako nekako u prvi plan i sticali su neko pogrešno mišljenje o sebi. Mislim da će ljudi biti šokirani kada ja izvadim usne i kada vide da su zapravo moje prirodne onako poprilično velike i da vrlo lepo izgledaju. I da ću ja možda tada reći nisam trebala nikada ni da ih radim. Jednostavno, evo baš kod tebe posle tvoje emisije ja sam primetila da se meni zubi očajno snimaju, da usne možda meni u prirodi nisu toliko loše koliko to kamera ne hvata kako treba. Njenom dečku Marku se baš i ne dopada njena ideja. Pa Marko se možda ne slaže sa ovom mojom odlukom, ali me on podržava. Da me ne podržava ne bi sad bio ovde sa mnom i ne bi čekao da se sve završi, da vidi kako će finalno izgledati, kako će proteći, kako ću se ja osjećati. Nekako kada izgleda u pitanju, meni uopšte nije važno šta će drugi da kažu. Evo Marko se na primjer ne sviđa ništa, sam ja smršala na 48 kila, meni se to sviđa, ja volim tako da izgledam. Da, bolje se jednostavno osjećam, dopadljivija sam sebi, nekako opuštenija sam, lakša sam, tako da ja kada je fizički izgled radim onako po svom nekom ličnom osjećaju i on me nekako voli, voleće me takvu kakva jesam, kao što na primjer i on kada se detovira ja mu dam jedan predlog, on uradi nešto levo, ali ja sam tu da ga podržim i da budem srećan zbog njegove sreće, radi ono što ga čini srećno. Nedavno je osvanula veza su raskinuli, ali Sanja nam je otkrila da je to bila samo šala. Međutim, njena majka se veoma zabrinula. Moja ideja je bila za tu prvoaprilsku šalu, ja sam to objavila i onda on kad je vidio da je zanimljivo, objavio je i on i mislim da se nekako najviše potresla moja mama. Ona se u tom trenutku farbala, svi znaju da plavuše kad su pod stresom, da im to ne izvlači boju, videla je taj status i njoj je boja postala teget kao taj tvoj mikrofon. Da, tako da svi su upali na tu foru, onda stojimo tamo kod nas u Mitrovici, prolaze ljudi, kažu vidi ovo dvoje opet zajedno. Znaš, nekako odjakno. Mediji su preneli. Da, generalno ja volim te prvoaprilske šale, svašta sam spremna da izmislim šta mi u tom trenutku interesantno, ovaj put mi je bila eto ta veza. I to je to. Nismo mogli da ne pitamo o Aleksandri Nikolić i Filipu Caru koji su nedavno postali roditelji. Pa nekako meni bi bilo drago da uspeju, zato što mislim da svako dete zaslužuje da odrasta u zdravoj sredini pored oba roditelja. Nadam se da je otišao ovako zato što ne može da boravi u Srbiji, a ne zbog nekih njihovih nesuglasica. Da, želala bih da čestitam Aleksandri rođenje deteta i baš mi je drago zbog toga i mislim da će se ona lepo snaći u toj ulozi majke. Volala bih da to ima i podršku oca i da to sve funkcioniše nekako najnormalnije. Jer mislim da sada više vremena za greške nemaju. Tu su gde su i sad više nisu bitni oni i ti njihovi nagoni i njihove emocije, nego je bitno kako će biti tom detetu. To je nešto što bih ja poželjala svakom, ne samo njima dvoma. A dotakli smo se i Janjoša i Aneli koji su, kako Sanja kaže, pali u drugi plan. Da, pali su u drugi plan, pa samim tim je ovi sada raskid i pomirenje, jer Janjoš jednostavno ne dozvoljava da neko bude ispred njega, mora on da bude prvi u svemu, kako je pre nekako rekao u ovoj tamo u nekoj njihovoj prostoriji, kaže ja ovdje držim ceo reality, mislim da ga sada tako ego spucao i da ne zna gde mu je zadnica, gde mu je glava.
kada je video da više nisu prva tema. Ali mislim da će sada se aktiviraju malo i Anita i Anđelo. Ipak, oni su baš pali u petu. Ipak bliži se kraj, treba se povratiti na tron. Anita, ja mislim da je cilj prvo mesto. Što mislim da će uspeti ili ona ili Aneli? To si rekli prošli put, znači držiš se toga? Misliš da neće neko iz ovog četvorugla, Maja, Stanislav, Šam i ona, da neko od njih možda ispliva na tron? Pa neće, ljudi vole paćenike. A ko je to najveći paćenik? Pa, Anita, ne? U ovom slučaju paćenice, Anita i Aneli.